Majko, moja viđaju veseljačne u golf. To je moj striko. A striko moj, brate, čim si ti došao iz Njemačke? Omere, sine, nemoj da jedeš govne. Kakva je ovo kanta odvozila? Kanta ti je mama ona što te rodila. Striko sebi kupio zlatnog golfa, 14-karatno zlato, 8-karatne feluge, dijamantski farovi. O konju, jedan, majmo ne čupaj vrata. Striko, kako se otvarila ova zlatna vrata? Polako, životinjo, halte, halio, konju jedan. To se otvara fino. Ko stavi? Konju jedan. Je li neki problem? Koji bolesnik? Daj striko da ga ja provozam! Šta je ovo, striko? Pa šta iščupa ručku da Bog da poginu? A šta napravi poginuo da Bog da? Poginuo ti otac, mati, nane, poginuo i ja da Bog da sa tebom, majko. Gasi matom! A što dižeš paniku, striko? Nemoj, dobit ću infarkt od tebe! Hajde, parkiraj auto tamo! Moram još nazad! More, hajde još malo, hajde još malo. Au, šta je teb, striko? Nemoj, striko, bolesniče, jedan! Poginuo da Bog da, Saš, pogin ti, čača će ti poginuti. Neće da umre i gotovo. Striko, da nema žvaku jednu. Žvaku ćeš. Kako bi se žvačio? Evo ti žvaka, evo ti majko. Evo ti žvaka što si žvako, da Bog da ti poginuo i otac i mati, da Bog da umirali po 6 puta. Striko, puklet malo šajba. Šta puca, majke, da umru, da Bog da poginuo ti pogledaj šta puca, majke. Da Bog... Striko, ko da gori nešto? A da Bog da poginuo da Bog da. Ljudi, hvala vam svima za 1.000.000 subscribera. Evo, dobili smo od YouTube-a Golden Golf Play buttona. Idemo svi pogledati pjesmu što je dečko Omen napisao. Pjesma se zove Ja nisam normalan. Kliknite ovde.